Dame i gospodo, molimo vas da isključite vaše mobilne telefone. Što je ovo, brato? Pa, izvini, brato. Evo mekana plaža. Dobro veče na rave, brato. Gde ste, šta ima? Aj, jao, jao, DJ Zola in the mix, znaš kao. Ček, samo facu da mu vidim. Šalim se, brato. Kako je, mili moj? Ti? Evo, malo crveno obuci, nek sluti na radost. Nek sluti na mladost. Pokrije lepota i gadost. Jaoj, Bože, dragi, dobroveče, dobro ljudi, dobrodošli. Petak, žurka, ludnica, ceo fazon i to, ništa vam nismo najavili, ali... Ali ono, naša standardna žurka petka. Pa da. Naša standardna rubrika Dragana Mitar. Dragana Mitar challenge. Stres. Šta ima? Pojačaj muziku ovako i mi ćemo naško. Ajde, prvih 10 minuta umjesto najave mi ćemo ovako. I kako lepi miće. Kako bi recimo večeras bilo... Kako lepi miće igra. Zavisi lepi miće na revu. Pa isto bi ovo radio. Dobro, dobro je, David Geta, dobro je, dobro je. Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli u emisiju Pitan za druga na Red televiziji. Dr. Candy, Dr. Panda zajedno sa vama i ove večeri pratimo najzanimljivije detalje iz zadruge od prethodnog dana. Da. Kaka priča, kakve se neverovatne stvari se dešavaju. Znači, kakva priča, kakva energija. Šut po zemlji! Da li je to moguće? U poslednjim trenucima jučerašnjeg dana desili su se zaista neverovatne stvari. Kako smo se upalili, vratimo prvih minut i po. Dobro, kao... to, izgasiramo što imamo. Kao da izlazimo negde posle emisije, a ne izlazimo nigde posle emisije. Ne, mi izlazimo u emisiju, brate. Da. Da poželimo samo svim našim divnim, dobrim ljudima, saradnicima ove cijeloj ekipi, znaš, da ono, to poimence, ponosob, znači, hvala vam što pomažete da mi izgledamo kao da znamo šta radimo. Da. Hvala režiji, hvala svima, majke mi, ono, mnogo vas volim i to. Čitam na Red Portal, kaže čovjek. Znaš da čitaš? Pazi šta me sve ova emisija naučila. Čovjek pokušavao 192 puta da položi vozački i dalje ne odustaje. Dobro. I ja rekao, 192 puta ja ti pokušavam da budemo voditelji i dalje ne odustajemo, tako da budite uz nas. Bitno je da se ljudi trude. Cijenite to. Jer što je rekao Thomas, Thomas Edison, tako? Ne, Tesla je rekao ovaj ukru, ali ti reci kao da je Thomas rekao. Nema veze, kao, znaš, 990 puta je pokušao da napravi, ne znam, sijelicu. Da. I onda je ukruo Tesla. I kao napravio ukruo Tesla normalno kako treba. I ovi ga pitaju, pa kako niste odustali? On kao, ne. Ja sam našao 999 načina koji ne rade. Inspirativno. Znači, nije da sam griješio, nego sam išao, znači, to je način koji ne treba. Inspirativno. Dosta. Ne dođeš, tako da. E, otprilike vam se motao ovde sve po ekranu što treba da znate i vidite, ali ćemo vam mi svakako reći iste sekunde. Zovite na 0677-300-300 da se prijavite za kviz koji se održava pred sam kraj emisije. Takođe, posle trećeg highlighta ili predloga ili najspecifičnije situacije koja se juče desila, otvorit ćemo linije i moći ćete da glasate za ono što vam se najviše dopalo u negativnom ili pozitivnom smislu. Isto tako, na našem profilu. Da, na našem profilu, Red Donja Crta, Pitan za druga. Ljudi koji nas prate već su vidjeli ko je naš večerašnji gost. Oni koji nas ne prate, neka to urade odmah. Ili će se iznenaditi u toku emisije ako nemaju Instagram ili Insta šta. U svakom slučaju, postavljajte tamo pitanje ukoliko već niste. Možete i naravno u toku emisije ako vam nešto padne na pamet. E, sad ga ovo pitajte, ovo me zanima. Tako je najbolje, mi smo interaktivni. Kapirate, vi zovete, pričate, komunicirate. Više smo inter nego aktivni, ali smo interaktivni. Ja, eto, pogotovo. Ja sam interaktivan, kao jedem se iznutra, ali ne pomaže. Ne pomaže mi da to. Uglavnom, Red Donja Crta, Pitan za druga, postavljate pitanja, zezate se, pišete, šaljete fotke, smešne, klipove, šta god i na šta god nađete, ima veze sa zadrugom, takođe i broj telefona koji smo vam pomenuli, služi da bismo čuli šta vi mislite o svemu i možda eventualno postavite neko pitanje našem večerašnjem gostu. Da, pričate sa nama gostom. Ne nego si rekao, šaljete nam fotke i onda 100 puta nam je danas stigla iz ne znam kog razloga ova fotka. Naše dragi drugarice. E, daj da pogledamo odmah tu. Ajde da vidimo pa ćemo nastaviti sa daljom pričom i počet ćemo misliti kako valja i trebuje. Ovo je, nećete verovati, Ana Korać. Ana Korać. Da, ovo je Ana Korać. Provodi se u Dubaju kao i većina. Znaš šta ti je ovo? Izvini, moram da te odmah da te prekidem. Ljudi iz Beograda, da, reci. Odeš u Dubaj, neka je slika na ekranu, odeš u Dubaj. Ne ova slika, ona slika. Ne ova slika, ne. Da bi bilo poenta, da bi imalo poenta.
Odeš u Dubaj, druže, i to ti, evo ti pokazate, znači sve što imaš uložiš da bi otišao u Dubaj, vidiš koliko ti, druže, struk nemaš, ti nisi jeo 15 dana, ali si u Dubaju. Pa, kad smo kod struke, dosta ljudi je napadalo njen struk. Hvala. Hvala. Uveli smo publiku da imamo aplauz. Jest. Jest, mislim, lažni, ali nema ves, nije ni bitno. Gucci bang, bebo. Ako može, opet slika na ekran, zato što nismo još ljudima. Znači, ljudi su nam slali kao, a vidite, koristila je... Dakle, Photoshop. Napadali su ljudi većinom taj struk i zli jezici bi rekli da je ovo Photoshop, ali ne, ovo je stvarno Samir Nasri. Samir Nasri. Samir Nasri glavom i bradom, bre. Znači... Znam čovjek. E, vidiš da, to mi nismo primetili, ali evo koleginice. Tačno se vidi, žene primećuju te detalje. Koleginice nam javlja na naše pametno uvo da je druga noga iza mršavija od ove... Zato što je druga noga iza Samirova. Pa da. Kapiraš? Druga noga iza Samira. Ne sme ona da ima jaču nogu od Samira, ovaj čovjek živi od nogu, brate. Gdje će ona imati jače noge? Igra fudbal 20 godina i sad ona ima jače noge. Najjača Ćana Korać da ima jaču nogu od njega. Zapravo je možda Samir koristio Photoshop da skupi njoj noge, da ne bude to... Moguće. Malo iskrivljeni pesak, ali dobro, to je sad već za ovo oštrije oko, na. Nije ovo, na. Ne, pjesak je iskrivljen zato što je to tako namjerno napravljeno u Dubaju da se pjesak sam krivi. Pjesak, da, tako. On se sam krivi jer ti hodaš po njemu, ali ne ostaju ono tragovi. Pjesak je iskrivljen ko neki ljudi petkom ujutru. Da. Ovaj, znate o čemu se radi? Nije ovo takmičenje, nije ovo kup Radivoja Koraća da mi sad pronalazimo ovde greške i kao vidimo ko će pobediti. Uglavnom samo da vam kažemo da se Ana Korać jako dobro provodi in the Dubai. I još jedna priča ima, Ana Korać je u Dubaju, a mi smo ovde. I dalje. Što znači da neko od nas, troje u ovoj situaciji, nešto radi pogrešno. Gde bi ti radije bio? Znaš šta ti kažeš normalno u emisiji? Da li bi ti radije volio, recimo... Ja! Da li bi ti volio da te, recimo, sad ja i Ana Korać sprdamo da si ti u Dubaju? Da me Samir Nasri... Da si ti u Dubaju slikaš se ovako sa Samir Nasrijem. A da te ja i Ana Korać odavde sprdamo. Realno bolje bi ti osjećaj bio. Ma jo, druže, ne bi ja tebe ostavio. A i nemoj, nemoj, ja sam... A da smo ti i ja, jedan s leve, drugi s desne strane, sa Samirom. Znači... Kako si ti, vrta? Sada bi te zagilište, boli me, brige. I nemoj da se sprdamo više s ovim, možda se i nama sutra desi. Tako je. Možda mi sutra da imamo dobro. Nemoj, ja se sprdati. Da, Bog, da ogrebo Maseratija na putu do Dubaja. Ajde, beži. Ajmo na... Dobro, 937 Red Radio, kuću dobre muzike, slušajte dok se vozite kroz grad. Ono što vam pomogne da se iskulirate ako upadnete u neku gradsku gužvu, mnogo jaka muzika i domaća i strana, 937. 937, tu je naravno i Red Portal. Sve što vas zanima, a i sve ono što vas ne zanima, nalazi se na jednom mjestu. I upravo ti naslovi koji vas ne zanimaju su ono, je li moguće? Znači, prvo, je li moguće da se ovo desilo, drugo, je li moguće da neko piše o tom? Vidiš to i onda te to zainteresuje zapravo. Ali, da... To je to, znaš, kao sve što te zanima i sve što te ne zanima. Tebe, recimo, zanima kako će vrijeme biti danas. Ali te nije zanimalo da je, recimo, jedna guska danas u Filadelfiji dobila 82 odjednom. Gusančadi? Gusančadi, kako se već kaže? Guskova. Kako su zove deca od guske, vrat? Guskice. Gu, a? Ne može. Gusančadi bi najprirodnije zvuči. Gusančadi. Kako se zove deca od guske? Guščad. Guščice. Ti rekao guščad? Guščići. To ti je kao da smo pitali kako vi zovete ono... Malo gušče. Šime se ubijaju muve, druže. Svako ima drugo ime. Guščići, gušančadi, gušančarči. Gušče malo. Zašto je gušančad prešla put? Ne, daj Miljanu jednu. Ajde. Molim, zaslužili smo vreme. Evo sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Od ovog momenta nema zezanja više, sada se bavimo samo i isključivo emisijom. Da, ozbiljnim temama, emisija sad počinje, to je to. Gledat ćemo preglede, gledat ćemo highlighte ili ti predloge ili najspecifičnije situacije za vas za koje ćete glasati tokom same emisije i javljate se na 0677-300-300 dok se budete prijavljivali za kviz. Takmičite se za, a vrlo brzo već možda od ponedjeljka ćemo vam pokazati i fotke kako sve to izgleda, mada možete da odete i sami na Instagram profil Zepter Hotel Vrnjacka, tako se zove, sve je spojeno, sve je ono to, vidjet ćete ga vrlo brzo. I da vidite zašto se takmičite, idete tamo na odmor da kulirate, da uživate spa, bazen, sauna, ne znam, dva restorana, malo šetnja, malo ovo, malo ono. Top priča koju smo organizovali za vas, zato treba odmah da se prijavite, da pratite emisiju i da osvojite ovu nagradu. Videli ste i sami da je vrlo lako, već eto 5-6 mjeseci koliko radimo. Ljudi su ono, kapiraš, pokazalo se ko je znalac, ko je neznalac. Dobro, gledat ćemo i preglede dana, naravno sve smo to napravili za vas, ali pre toga da vam prezentujemo šta ćete otprilike imati
mogućnost da vidite večeras. Koje Stvarna situacije? Slova, da. Da. Koje Više situacije manje. Su najzanimljivije? Gledaćemo naravno i sve ostale situacije koje su se dešavale tokom dana. Kao što znate, 400-500 naslova izađe tokom dana na Pink RS. Mi zaberemo par nekih onako nama koji su učinili najzanimljiviji. Ajde da vidimo prvi. Ako može. Polakice. Kaže. Nadam se da me bar vi volite. Ša se javno obratio porodici sa ceparajućom porukom, pa poručio bratu, uzmi 1000 eura sa mog računa. I plati brakorazvodnu parnicu. Bam! Podum! Ne, nego mi smo ovo ipak stavili gradonačelnike, prvo želimo da mu kažemo da ga mi volimo. Uzmi što hoćeš. A drugo, možda njegovi nisu čuli, pa mi još jednom da u našoj emisiji to ponovimo. Da. A treće, koliki je on čovjek optimista? On se i dalje nada da recimo njegova bivša žena... Nije blokirala bankovni račun. Recimo. To si te kaže. Da. Bravo. Optimistički svaka čast. Dobre, tako i treba. Ali nama, treba, nama je on problem. Uvijek, on uvijek da neki motiv za... Tako je, znaš, zato i jeste. Nije sve tako crno. To ja očekujem u jednom ono čoveku koji se bavi politikom ili je gradonačelnik. Da mi da nadu za bolje sutra. Da ja, iako znam da možda nemam Soma na računu, da ja mogu sad da pozovem moju dragu. E, slušaj, uzmi Soma sa računa. Koji je pin? Mršup. Razumeš, sad ti mene pa mršu već... Mršupin! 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 E, ali uglavnom, bravo. Mene je jedna rečenica ovako bila. Znači, nije mu lako. Ponavljao je to dok je pričao sa... dok se obraćao da uša kod nasina. Ima 13 kila, kako nije lako? Ne, nego nije mu lako od kada ga je žena ostavila. A, to da. Od kada ga je žena ostavila, njemu nije lako. Samo što nije zaplakao dok to priča. Dok to gledate, gledat ćete to i večeras u pregledima dana. I tebe nekako neka tuga obuzme, ali on je lagan, pliva. I to je rekao i tu, da je pliva i lagan. To je ono kad skoči preko ograde svih 7 puta, pode do bazena pa se vrati. Tad on pliva. Mića vamo pliva, ali ovaj ne želi da se razumiš. I više nema one fore, opušti se kao kod zubara, nego lagan sam koša. Tako je, bre. To je negdje zubari na aparatima, druže. Dobro, idemo na naredni naslov da vidimo šta je to još bilo zanimljivo, šta se to još dešavalo i šta je možda ovaj, kao sad spojilo se, nešto ne spojivo. Kako porodično? Kako? Pa porodično. Zadrugari zatekli Nadicu, Jovanu i Karića kako rade ovo. Opet ovo, matori. A ovo? Ovo, uvek ovo, ovo. Neki problem napravi. I Dilu prekinuli jecaji. Ju. Jedne zadrugarke. Ju. E sad... Samo sekunda. Ako je ovo, molim vas da vratimo ovu fotografiju, ako niste, neka je malo tu, da čisto da analiziramo. Znači, oni se nalaze ispred Miljaninog apartmana. Znamo da je Zola nije tu, Daniel je izašao. Znači, Miljana nije. Što znači da su eventualno mogli da čuju nešto iz ove, kako se zove, izolacije. Ali opet, ne znam ni šta bih tu rekao, znači mislim da, a? Nije bilo vreme za to. Ne, ne! Znaš šta je bilo, braci? Znaš šta je bilo, braci? Znaš šta je bilo, braci? Jeca jedne za drugarki. Znaš šta je bilo, braci? Miljana je zapevala. Pa su oni to loše protumačili. Pa... Evo, imamo publiku. Pa. Nije bilo toliko smiješno, ne ložite se. Samo je onako. Osjećam se kao da sam u seriji Prijatelj, ono, smijeh i kad ne treba. Znam, jesi gledao, znaš što je mnogo smiješno, digresija. Si gledao, jeste gledali uopšte, kao serija, ono, Prijatelji, ali bez tog, ono, smeha koji je dodat. Znaš, kako glupo izgleda druže. Ali to je u stvari zapravo smiješno. Jer oni kao, znaš, ovaj nešto kaže kao, i svi čuti, stoje. 30 sekundi ništa. Kao, Joy, šta ti je, Joy? What? Kao, pokvario. Bukvalno. Da, i ništa. I oni stoje, niko se ne smije. Baš jezivo. Pogledajte to na YouTube. Evo, ajde na sljedeći naslov. Da. A, kad smo kod YouTube-a i ovo se može pogledati na YouTube-a, to i može kod nas večeras u pregledima dana, kaže, vreme je za razgovor, Sanja i car se osamili, pa rešili da otkriju jedno drugom sve. I bilo je tako, krenuli su tako, car je ispričao, taj klip traje 7 minuta na YouTube-tu. Biće večeras i kod nas u pregledima dana da čujete šta je car sve to otkrio. Međutim, Sanja je bila u fazonu, nemamo vremena, ipak zadruga traje još 3 mjeseca, sve kad bi ti otkrila sve, znaš. I ono ovako, znaš, ajde otkrijemo jedno drugom sve i ona kao, i on kao, mislio sam da mi kažeš neke tvoje tajne. A, da. Pa za tajne nemam vremena. I zato ona kad se zakočala rekla kao, još 3 mjeseca traje zadruga, ne mogu stići sve da ti ispričam. Evo na sljedeći naslov. Misliš kao u koga je bila zaljubljena? Da. Sve u ovoj sezoni. Ovo se čekalo. Janjuš poleteo u zagrljaj kod Aleks. Pa je ga častila poljupcima. Častila. Dobro da nekad i časti, da znamo da misli, da razumeš. Da nije uvek sve ono biznis varijanta. Nekad ide. Nekad ide kaže, ljubite brato, ovo ti je naš, ovo je na mene. Da. Ne, on kao, ne, ne, ne zajebavaj, daj da. Večeras kuće časti. Večeras, čuj.
Ceca, pozdravljam. To Ceca, jeste? Večeras, kuća časti. Znaš, dobro, vrati, molim te, nismo pročitali do kraja, samo da vidimo šta se još dešava. Ako niste otišli, ako jeste, nema veze, pozdrav za Aleksandru. Tako se radi posao, to je biznis, to je prava priča. Večeras, kuća časti. Kapiraš? Ne, ali pazi, i njoj i njemu dobro. Jer ti onda osjetiš kao da neko misli na tebe. To su ti ko reklame. Samo ti pokažem koliko može biti dobro. A ostalo, druže, ostalo, malo, naš Kićanović. Vidiš, kaže, od sad me interesuješ samo ti. Znači, ovo je jedna klasična manipulacija iz kategorije ovih emotivnih. Kapiraš? Znači, častila ga je poljupcima, ništa, to je bilo ono, ovo je na mene, ne brini. A onda mu je rekla, samo me ti zanimaš. I on, tebra, kao pravi svaki mladi majmun, odlazi, razumeš, ovako i to. Evo te, ona mene voli, brate. Da, to je prava ljubav. Šta da radim, čoveče. E, onda poslije dođe sve na naplatu, na. I zahvaljujući svemu tome, uskoro svadba, za koji dan. Jel će se održati svadba? Hoće. A ko je matičar? Pristali su. E, što se tiče matičara, da vidite kako je njemu trenutno zbog sve ove stvari. Kaže matičar ili matičmar? Šti, džus ili breskva? Ja bi džus. Hoću breskva? Meni je sve jedno. Tako je, nisi gledao reklame ti. Ako može sljedeći naslov da vidite šta se sa matičarom desilo upravo zbog ove situacije, kaže, nije znala kako da mu se osveti. Maja nije mogla da prihvati situaciju, pa iz nemoći udarala Janjuš, uradila Janjuš ovo. Iz nemoći uradila Janjuš ovo. Opet ovo. Opet ovo, druže. Ovo nas uvek buni. Mora odmah da izađe iz izolacije. Ovo, mislim, možda da... Pustila je goluba. Pa ja... Šta je morala da uradi da bi on izašao iz izolacije? Spomenula mu je 16 favorit i Orfanela i to, znaš, kao stavio ševale ovdje. Zapevala mu moj si favorit, to i ja, pa da. Zapevala, tačka, znaš kao. Zapevala, tačka. Bože, baj, baj. Šalim se, pozdrav za Takija, naravno, Takija, ljube te, braća, nemoj da dođeš ispred, da nas čekaš posle emisije. Je li ima još nešto? Ima još jedan nas. E, ovo je isto jako bitno. Mislim, šta se dešavalo uporedo? Znači, ovi su u izolaciji i vrata pored zid ih jedan dijeli. Imamo rehabilitaciju. Kolega, izvoli. Kaže, jutarnji haos u rehabu. Čovjek ode u rehab da bi se naš rehab, sama reč rehab, označava da odeš negdje da se oporaviš. Međutim, ovi ljudi odu tamo do odlepe. Tara popucala po svim šavovima. Koliko je ovo smiješno kad se napiše Tara popucala. Što bi rekao naš brat Inča, objasnila mu sve od A do Š. Ha, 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 top. Gađala je Š, on je častio brutalnim uvredama psovkama zbog prljavih nogu. Tako je. Što nije oprala noge njemu. Svaka prava žena treba muškarcu da opere noge. To su ti crnogorski postulati na kojima treba da se zasniva svaki odnos. Ja kad dođem kući s posla, ja sam ovako. Kažeš, ženo. I normalno, žena mi ne opere noge, ali... I ti si se pa puta posvađao sa vama. Kažeš, vidiš ti da su meni prljave noge? Da. Vidiš ti, jer te sramota, kakve su mi noge? Nek se noge same oprasti. Pa šta ti misliš, kakve su mi noge? Oprasti ti. Mada opet, nije mu bilo sve jedno, jer ona je pucala po svim šavovima. Šavovima. I onda, znaš, da mu ne dira koga njegovog. Či puca mi u srce kad uleđam ovo... Sve, ali kao, to su moji, šavovi su to. Ne dira mi šavove, razumeš? Da te ne bi vodio na splavove. I eto tako. Jel to, ajde, ako može da počne emisija, ne dira mi šavove, da te ne bi vodio na splavove. Snimaju nas skranove i kamere. Pazi, vi koliki je čovjek u biceps, koliko drži ovaj kran? On, kao, sjedite više, molim. Ja rekao, Alen Kadrović, me ti kad snima. Pa to ti kaj, vidi ga. Dva metra biđa ovak. Ti možeš, ti kad pržiš jaja, ovdje staviš jaja ovako. U tiganj, mate. A? Ajde, počnemo sa misijom, brate. Čekaj, još malo bacimo koju foru za biceps. Ajde, vidimo. Šta sve možemo da radi sa ovim biceps? Ovoj biceps je veći od tvoje plate, druž. Da. Ti se sprdaš. Ovaj biceps je veći od nas biceps. Ovaj biceps može da podigne veći kredit nego ti u banci, druže. Pogledaj biceps, šta žao mi je što ne vidite ovaj biceps. Au, mater. Svaka čast, čovječ. Ti si ge. Što jesi razmišljao da glumiš u ovoj, ono... Kako se zove, ono, obradi spota, ovo, ceca, kako se zove? A, idi dok si mlad. Da iscepaš, ko je najveće drvo na svetu, ono. Ne znam, ali on bi da iscepa svakako. Ajde, počnemo sa emisijom, brate. Da, hoćemo Milju, još jednu ili nećemo? Ajde, još jednu Milju. Ne, možemo Milju. Ne, kad uđe čovjek, bravo, pravo si ti dobro čovjek. Za 10 sekundi počinje emisija. Mi ovdje, a vi, tamo je to. Mi nekako šeli sve ostalo, šta znam.